мой гостолюбинко. Да, да. Есть. Не твердим. Аль држим, да саму мой век видо и боли вашара. Ты что причешь, макар что год? Некако ми мртвосано. Само да разбудимо Ростислава от живи. Пачеш да видиш, какав је вашар, да. Добро. Ростиславе. Славе. Боже спасо, па ти си канда заборавио процедуру. Да какву, Бог те. Јао. О, гледај како се буди. Извините, ја мало задрему. Да, ајде, Ростиславе, малко, ајде. Тако. Alfino, za našu dušu. Ajde. Ja, ajde, si, krem. Pa pazari, šta ja mari? Bože, kako da pazarim kad mi ova boja baš ne zvoli? Onak nemoj. A i baš je skupo. Šta da pazarim kad mi ono neke materijale jedu moci u ormanu? Stevo! Stevane! Kupi orman, milice, kupi! Kaki orman, Stevo? Pa ne glasi orman! Pa kazala sam za moce. Stevane, da se vučeš ovamo da lepo ko ljudi pazarimo ko što rade muž i žene. Dobro, Vilice, dobro. Šta je, dobro nije to? Onak nije. Dobro. Čika spasa. Pa šta ste mi nešto dešpera? Pa nisam, derane. Muzika! Ajde, nešto žestoko, ajde uči. Pa zdravo! Bože! Ajde, naravno. Vinogradi,
Dva egira i karuce, sve si dajem, 100 dolara. Vi se, Ankić i Sakova, milo nam je zbog egira što imate, nego sutra ako smete, dođite lepo na Ustrine da vidite kakve konje moj brat braca tera. Pa izvolite, izvinite, pa doviđenja. Izvolite jedno srce srcu. Hvala. Vidite, gospodice Ružo. Joca Đukić, sin Popila, mati Janka, otac Pera sad pokojni, kuća mi je Sanjford, spolja masno oparvana, zemlja mi je zvana Zelduš, ambar velik 15 fati, vojsko služi u konjici. Pa da mi izvinite, ja sam znate... Znam da izvinete, vi ste Ruža, onolika iz Botoša. Jeste ta sam da izvinete i pardon. Kolač mu u kolaču. Hvala. Izvinite, gospice Maru, Vasa Zebić i Sakova. Vi znamenom zvaničku, vatar u zemlje nula, kuća trškom pokrivena 6 godina nekrečena, poštafira tronožac, jedan masan pokrovac, od deca ga viljuška, u krevetu suva šuška. Sve što imam, što vidite, sve je ganc na mene. Jao, prijatelju, vi ste prvi od pardona bez zemlje. Ajde, Vaso, nemoj da se benaviš, nego se lepo pardoniraj. Ajde, dobro. Vasa Zebić zvaničku. Zainstinski Isakos, kapital ceo na mene je prepisan, 100 lanaca oženjen nisam. Kuća mi je 15 vate slica, dva gira bela iz Našica, Matija sami, baba umro. Ja gazdujem, mati za poved. Ja sam Mara Petrov iz Barande, a u kući ja sam jedinica. Štafir mi je drvo orajovo, furnirano i 20 lancano. 10 lanca ritske zemlje i 50 ovih seferina nosim što vidite na mojeg kutu. Pa izvinite, doviđenja. Jedno liciderskog srce za vas. Gospodice Melo. Izvolite, Svetosare. Ja sam Sveta iz Dolova. Tu sam sve zapisao po redu da ne otkoljava bata. Nameran sam da se ženim. Pardon, izvinite. Ja sam Melanija od Bujtarovi. Cedulju ću da pročitam, pa ću vam javiti kako sam zadovoljna. Pa izvinite, Sveto, i doviđenja. Jao, Melo, da izvinete. Teo sam još nešto da vas pitam. Pardon, Sveto, da izvinete. Da nemate vi možda pundravce. Kaki pundravci, gospodice Melo? Tu mene srce igra samo, direkt. Pa da ćete biti bez duši i pustiti ga samo. Naravski da neću. Zaigramo i vidimo. Ti vanio spaso kao lošti vašar. Da izvineš, ljubinko, ja sam zdravo pogrešio. Da vidim. Jeste. Vidim. Spaso, imala sam 9 pardona, ali jedan. Znam, pile moje, znam. Svetozar od Krečuljovi. Jeste on je. A šta vi študirate? Pa i bre, študiranja. Vidim da će biti svetova. Hvala, čeka, spaso.
Izvinite. Ajde u zdravlju, Pile, pa to! Ujka! Oče! Sad sam baš pardonirao. Jeste. Pa sam teo da vas pitam. Znam. Šta je študirati? Ima da bidu svatovi. Ja ujka, hvala i doviđenja. Jel, a šta si ono na kraju divanio kao loš ti vašar i sve tako? Pa šta si ti zapoko ždrebe? Sam kazao da sam pogrešio. Sam kazao? Jesi. A jesi. Nego ajde i mi da krenemo. Ne moramo baš da počistimo. Juk, sokloni Bože. Mi te... da čistimo ovako makar. I ovako te stalno nosim. Ajde, idemo. Ajde. Al na vreme. Da, tako. Ivanka, oda mi maneš unuka, ima da te zgromi. Bože, Ilija, pa jel ti vidiš da hoću da puknem od derta? Pa pukni koji ocom. Eto, a lepo nam kazala Smilja prvodadžija da će doći okolo pet, a još i nema. E u naše vreme kad se kazalo utoliko i bilo je utoliko. Da šta divane i živanka, makar što god. Kad mi sad naše vreme nismo ni imali. Furto smo gledali ovaj naš toranj od crkve, a zajzli pa da znamo, pa i nismo ni znali. Bože, Ilija, da kad sam se ja udala za tebe, kad da. Sam došla u tvoju kuću i bio je sad, onaj s giviktima, pan bio furt pokvaren. Pa to ti ja divanim. To je da isto kao što ga nismo ni imali. Imali koga u kući? Da ima, ima, kako ne bi bilo. Čekamo vas. Ti ima da čutiš i ništa ne divaniš dok ti se ne kaže. Ajde, begaj u sobu, ajde. Ajde. Ajde, Ilija. O, dobar dan. Dobro nam došli. Još dan vas našli, bar dan. Dobar dan, dobar dan, izvolite prijatelji. Izvolite, samo mi eto, baš u nekom poslu. Pa onak da ne smetamo. Baš u nekom prolazu dobiđemo razne devojke, a za udaju. A prikinut ćemo mi taj naš posao. Kaki posao kad smo vas cijeli dan iščekivali. Ti! Ovaj nam teraz... Ja se samo ne lani. Ovo ne begaš tamo. Mako bezobrazno, deca. Ajde, izvolite, sedite. Izvolite. Ajde, sedite. Nađi se tu pri ruci. Ja. Izvolite, prikvašaj. Pusti prikvašaj. Ne može. Ajde. Šta bi da popijete? Šta dođe? Jedna bela, može ispit džoka? Hvala, ima. Ko? Ajde, Jovane, ti si sipaj tamo, ajde. E, pa živeli. Ajde, živeli nam. I dobro nam došli. Ajde, živeli, bolje vas našli. Ajde, Teo, poslušajte. Joco, meni jednu tutovač. Evo. Eta, aha. Ti ću Ajde, živili. Hvala. Živili. Živili. A ovo su naši. Moja bolja polovina Leposava. Moja čerka Milica iz Etanja, Steva. Moje Šura Ljubinković, žena mu Zagor. Moj zet Spasoje. Ovi derani su rad. I moj sin Svetozar što je za ženima. A, to je Svetozar. A, Jeste je našla, ali je lijep. E pa, dobro nam došli. A ovo su moji... Ovo je moja žena Ivanka. Pa lijepa je. Stariji sin i s nami. Kod ovaca tamo, znaš, neko i tamo mora da bide. A ovo je malo pre što je župan, to je Gio Teran. Perica. Ovo je moj mlađi sin Jovan. E, a sad samo sačekajte, malko. Ajde. Samo sačekajte. E, daj. A ovo je naša Melanija. Naša Melanija. To je ta Melanija. Pa lepa je devojka onako. To šta onako? Kako ste kazali? Jo, onako. Obično. Ništa osobito. Mamo. Ajde,
To služite će, pa je. Mi zaslužimo već. Jeste, začim ste. To je sve naša Mela opravila. Jeste. Ima slavnije ruke, ljubio, mama. To nije što je naša, da svašta ume da opravi. Baš onako, tako što je. Kao što sam kazao, baš je lepa, onako i zdrav. Fala. Pa ja sam te nekako. I od mog Ilije veliko fala. Da malko ne preterivamo. Vamo. Ma študiram nešto. I ti živo, čuti ono. Dobro, lepo sam. Da slušte se, nemojte da ste baš sad tako. Aj živi, aj živi, aj živi, pa da bolda. Brać, djelo. Ajde da smo živi, zdravi. I kao što sam kazao, baš je zdravo lepa. I zdrava, baš pasira za naše svete. Može, može. Moj Živa je teo da kaže... Pa kazao je čovek, jelde? Jeste, sad je baš sve lepo kazao. Da, e pa Živo, sad ti vidiš šta ćeš sa Mirazom. Pa kazala nam Smilja Provodažija. 15 lanaca zemlje. Jeste. Spavaća soba. Jeste, kazali. E i to. Trepezarija. Jeste. 30 seferina. Ilija. Da, ja mislim 20. Pa Ilija, molim. No, joj, Ivanka. Je bilo, a smo spustili na 30. Ja, Ivanka, dobro, 30. 30 smo kazali. 30. Mekane stvari što sletu. U redu. U redu, ubedili ste me, ne mogu da kažem. Aj, sad živili. Živili. Ajde, živili. Živili, neka se zna. Ja što sam kazao, kazao sam. Ne odustajemo toga. Nek se zna kad Ivanka i ja, Vojtarovi, udajemo ćer. Nek se zna i neka se čuje. Ajde, sad živili. Ajde, živili. Da se rupujemo pri živu. E pa, sad bi mogli. Pardon. Koji su sad ovo sad? Ovo su svetini pajtaši. Hej, pri živu. Deco, ajde došli i vi. Ajde, dođemo ovo naše. E, pritivljali ste te neki uspjeh. Ajde da si mi živi zdravi. Ajde, vi ovako. Ajde, živi. Ajde, se sažem. Ajde. Ajde, Melo, da spremamo ovu našu lepu da ti ostriči. Može. To ćemo kod kuće da završimo, Stevane. A izvinite, mamo. Gdje je Stevan? Pritilija, čekamo vas u četvrtak na gledanje kuće. Hvala, priživo. A prste da vide u nedelju. Da vide. E, važno ste živo i ja što ovog pitam. Čuti lepo sa vas. Bože, Ilija! Ivanka, spani mi se, to će već je daren. Ajde, ajde, mlad, za zaigradu nešto, za srce i dušu, ajde!
dan, Ljubinko. Da ti si ti tako poranio nedeljom. Prsteni hoću kasti veridba. Tek u 10. Pa živili. Živili. Nisam mogao da bidem prisutan u četvrtak. Jel? Kad su bojtarovi bili da gledu kuću. Pa ajde da te priupitan kako je bilo. I kako je bilo? Pa bilo veselo, onoliko. E, mogu misliti. Mi, muški, iz naše njove familije, obilazili smo gumno, štale i obore i sve lepo razgledali. A živa? Pa živa bio kao vodič. Vodo nas ko mečke i sve lepo tolmačio. Šta ima živa da tolmači kod Ilija? Bojtar ne zna šta je krava, kobila, ovca i uopšte sva ta svinjež. Pa znaš kako je, ko na sajmu kad si. Da. Znaš, i onda nam je tako lepo sve objašnjavao i tolmačio. Jeste. I? Šta i? Šta je pa posle ja mislim da je to najviše bilo zbog podruma. Da. Živa nas prvo odvo u podrum. Da? Mahu onom nategačom, znaš, onom tikvenom i sve tolmačio. Znate, ovo je bilo vino. Francuz. I? Pa probamo. Probate, da. Onda ovo specijalno crveno. E, to je bio Francuz, ono je bilo samo belo. Pa onda kaže, i to probamo. Da. Pa onda ovo je rakija dudara. I to probamo uredno. Ovo je komovica i uredno. I tako se sve ponašao. I šta je posle bilo? Pa šta bi moglo biti? Kad smo sve to isprobali, da, tako smo se zajapurili, da nam nije ni bilo važno šta nam živa pripoveda onako iskrivljen pod jedan kraj. Te ovo je, znate, naša krava Belka. A ovo je kobila Lila. Pa mal nas nije tero da se rukujemo sa Smarvom. A oni? Šta oni? Pa i oni su se isto tako zajapurili od probe, znaš. Pa nisu ni primetili onu moju suprasnu krmaču što me tero živa da je doteram, a da ostavi utisak. Jel, a ženske? Ženske nisu bile u podrumu. Pa znam da nisu. One su bile zdravo pristojne. I posle? Šta posle? A da, posle smo svi ušli u kuću. Živa dao neki neprimetan znak. I odjedare kao slučajno naišli tamburaši. Kao bili u prolazu. Pa jeste. I znaš kak je red? Onda red muzike, red uredno. Red muzike, red uredno. A baš mi interesira, kakav je to živa dao znak neprimetan, a za muziku? Pa, gledao nekako u šre i dreko, di je ta muzika što sam je više dared naručio? Pa sad baš je bilo neprimetno. Pa jeste. Nego, ajde i mi da krenemo. Pa ne moramo baš ovde da završimo. Pa i ne moramo. Vidiš da bi krenula neka jednika. Jeste, hoću to. Ajde, idemo. Od silnog probanja. Da, ajde. Da si manje probao, bilo bi ti bolje. Evo idu. Baš je sve to za lepko upisan. Ajde, begajte, odvrati brzo. Odi, Ilija, ajde, dolazi. Oh,
da manemo ovo prase što smo reši spekli, a za našu Melu. Da, hvala ti, dragi moj pričivo, nismo ni mi bez prasica. Pa dobro, vroti ga onda. Pa čekaj, pa šalio sam se. Dobro, ajde. Ajde, Jovane, privati ovo prase, odnesi tamo. Hvala velika. Lepo je prase. Velika, hvala. Ajde, izvolite. Izvolite, zastav. Opet da se tiče. Pa sete, takav je riječ. Pio, može još jedna. Može, može. Preselio odaliko, mogli ste prije još nešto povesti. Deco, deco, ote malke, da ti ga spasa. I zvati ti ga spasa. Jasno, deco, jeste vi bili kod našeg prote, a ne ispit? Jesmo. Jeste li vas pitao, prota, da li vi vašom slobodnom voljom hoćete da se uzmete i da nije bilo neki pretisaka s leva i s desna? Nije. Šta jeste? Hoće kažem nije. Aj dobro, aj begajte, pa baš smo se lepo nazivarili. Jeste, nije. Ajde, lepo sam vam, hladi one stvari što smo doneli naše Melija na dan. Tako, tako, tako. Kako da su nasmitali, sad pogledaj ovo što je. Lepota jedna baš. Hvala, Prijo, baš ste nam pogodili. Nego, Jovane, Sipi, Jutta, mora da ste to mnogo platili. Niste ni trebali. Hvala. Ajde, Melanija, da darivaš. Ajde, ajde prvo svekru. Košulja. Ajde da te darivaju, ajde. Ajde, Priživo. Kada će da mu bude mala košulja? I za... Neće! Pa pritljubinko, pa i za vas ima košulja! Ajde, se vidim da spasa. Tako. Hvala ti, kćeri. Tako. Evo, tu sam. Evo, ovdje ima pola litre rakije. Biće, biće. Hvala. Dosta njemu. Hvala, kćeri. Živio. Ajde, Aljinu. Aljinu za svekrvu. A lepo salati, lepa Aljina. A gdje pije Zagorka? Juprijo, pa gdje si vi? Te Zagorki duplu širinu, ako može. Pa će da stane. Pa i dužinu. Ja mislim da će da stane, izvolite. A gdje je za ova naša? Ju, ajte, prija Milice, da najlepu za vas. Sad ne mora ne kupuje kujinu. Tako. Zagorka, ti dobro stoji to? Šiti mi te, da ja rečem. Ljubi je mama, što mi je lepa kulutka. Pa na mamu. A sad ono najvažnije. Prsten. Jeste, jeste. Ako će to? Baš pasira, Ivan. Pasira, izbaci mali prsten. Aj, živjela naša deca! Ajde, deca, živjela! Aj, živjela nam deca! Ajde, živjeli! Ajde! Ajde! Ajde, lijepo! Ajde, dođite vi ovamo da sednete! Pa da! Tako, idemo u trpezarnicu. Pa ja to kažem, ili ajde da se ruča. Jeste, Prijo, tako ste muziku doveli. Da ne bude neka metiljava. Iju, kože, Prijo. Tako da ćete vi biti da se to nam važno. Pa negdje šta ću. Živo. Evo, tu sam, tu sam. Bože, lepa, ta ti je to za tebe za sigru. To je za mlade. Ti da ćutiš. Dobro. Muzika. Onaj moj šantavi Mađara. E, tako, da mi... A ti prijatelj! Ja, na teo prosimu! Thank you.
Onak, Ljubinko, vreme je da krenemo po mladinu spremu, ko što je red i običaj. Jeste. Jutros vidi moja sestra Leposava raznim cvećem kiti ona dugačka kola. Jeste, jeste. Baš je naša lepa jedna ambicija. Kaka sad ambicija? Pa jeste, uzela je da kiti baš najveća kola. Ona misli da će mu dobiti zdravo veliki štafir. Ma, nise spaso šegačenja. Ajde, krenemo pa ćemo vidjeti šta ćemo dobiti. Pa, ajde, da vidimo šta ćemo natovariti. Ajde, vidit ćemo. Ajde, ajde, da krenemo. Ajde. Ima li koga? Hoće li neko kafiju da otvori, kola da uteramo ili štapir na ruke da prenesemo? Ima, ima, izvolite! Jovane, sine, brzo da pitajte! Kako da nema, paže! Ju, Ilija, kad ti si se izgubio sad? Pa tu sam bio sa detetom. Dobar dan! Dobar dan! Izvolite, izvolite, evo! Izvolite, prijatelju, izvolite! Dobar dan! Baš lepa spre! Dobar dan! Da nije to ništa, prijatelju! Ote da vam pokažem trepezariju, lepota jedna! Ote sam! Samo da ti ja kažem, moj prijatelju! To je drvo orajovo, ja lično tero konje za bečkerek i natrag, ja lično dater. Bravo, kaže. Jel tako, Ivan? Jes da me koštala ta soba 3200, ali ne mari. 2900 ga koštalo. Pa, ova, kako se kaže, Ivan, kao ona trepezarija, jeste. Ona mi košta, ja, 2800, ja. Ali 2400, Zagorka, oči umi. Da manite uju. Šta da mane? Bože, Ljubinku, šta se tu stalo ponašaš? Ko da si došao na licitaciju? Pa nisam, Zagorka, ali študiram. Što kad već naš sveta će to da dobije, mislim, zašto onda da se špotam? Da ćuti, što i ovako sve dobijemo za džabe. I to što kažeš. Sad smo došli, ajde. Ej, Tamburaši! Onda svirate vi što god ili ne. Oto ovamo. Ajde. Kada mi tude meni ne spreme. Ovamo da dođete. Kada mi tude meni ne spreme. Kada ispo ja besek. E pa, moj pričivo, ja držim da smo se sve dogovorili, a za svadbu. Jesmo, ali ima jedna falinka. Kako sad falinka? Kaka falinka? Pa to će moj šura Ljubinko lepše da nas tumači. Hajde da čujemo. Pa, o, e, ovako, znate, sad, kako da vam to izdivanim i rastolmačim, ovako, naša familija iz Bršadina javila prvo da će da dođu, pa onda su javili da neće tu da dođu. Ej, ali panje. E, ali posle na kraju su rekli da će ipak da dođu, ako sprivatite. Pa dobro, nek dođu. A koliko ima persone?
Pa nije ima mnogo. Ima jedno 43 komada. Pa dobro, ajde, Ilija, šta ćemo sada? Pa metu ćemo još pet uceta sarme, pa ćeš ti ne doka. Što ćeš ti sarmu? Što ćeš ti sarmu da obariš, ali ja moram ona žilježa da... Ono lijepo. Ja vas, to su zdrava, za priplod sam teo da i ostavim. Šta ćemo sad? A ja, to je ono jedno bangavo u levu nogu, drugo bangavo u desnu nogu. Mislim, to sve uopšte jedno. Ljubinko, šta se tu stalno ponašaš? Samo me sramotiš, oh te tvoj. Što? Pa študiram zašto naša familija, a čak i iz Bršadina, da je tu njivu ovčevinu. Oma da si prikinuo. Noliko smo se terali sudu sa njima u honeričke zemlje, što je da Pera ostavi u testamentu. Sad svoj jako bliski rod, možeš misliti. Pa i nismo pa tako bliski rod. Nismo. I nek jeju tu niju u ovčevinu ako treba. Malo se zapričali. Ljudi, vrijeme je da se krene, da tovarimo šta pi. Pa da ručamo se. Pa čekajte, prvo ćemo da ručamo, pa posle može da se krene. Ko što je red i običan. Yes. Znaš šta, prijatelj? Da mi prvo natovarimo štafir, dok mislim. Se još poznajem, a posle ćemo da jemo i da pijemo. Hehe, te čivo, kada si ti tako mali čovjek, ali veliki kuncut, a? Ajde, idemo mi da popijemo. Mi neće moći dok Sveta ne plati. Pa dobro, da platim šta se duži. 100 dinara. Sto dobro, dobro. I kad je mnogo, onda 150. A da li su prije jedno malo kolce? Jesmo! Muzika! Ono moje! Četiri konja devela Pera preko Begeja Stani! Čurčina da bolji štafir pazaru. Slušaj, cijeli život me ješ s tvojim poganim jezikom. Ješ. Samo da znaš, sve ću lepo da ispričam lepocari kako si se ponašao
a kod prijatelja. Juj, nemoj lepo se mi, molim te, Zagorka. Znaš da se doje u cikiraciji odmah i bela i crna džigirica digne. Pa, normalno. Normalno kad trućeš makar što god. Kući da se vučeš i da naraniš maru. To je za tebe, neka te u svadbu povela. Ali nemoj lepo se mi ništa da pričaš. Te se ono, kako ne Pardan, momci, a kojim dobro? E pa, kume, da poštaš rakiju, da te pozovemo sutra u svatove, da pristaneš, a da begamo dalje. Kaj ti sad svatovi u djedari, pa ništa i se čuva. Ajde, Milo, ne šmotaj se. Ajde. A, neća, ko se ženi, moj kuma to. Da, to sam sve to. Aj, živjeli. Ajde, živjeli, kume. Dobra, ovo je neka zdrava. Zdrava, Dudinjara naša. Još jedan. Au, moc, tripu pokovo. Ajde. Ovo je dobro. Milice, dajmo dove naše. E, ajde, ajmo, momci. Muzika neće. Muzika ne pije. Ajmo, živjeli, živjeli. Ajde, uzdravlje! Uzdravlje, daj, živimo! Kako ste počeli lepo da završi? Hvala, kume! Otvorena, magazinska vrata! Otvorena, magazinska vrata! Dozovemo dušu starog svata! Dozovemo dušu starog svata! Barnačika, dušu! Bardan, deco! Koji dobro? Eko će ga došao, sve smo se dogovorili. Bar, ne znam, deco, niko ništa nije kazao, samo smo poštali neku rakiju. Sutra zajutra da idemo i Melu Bojtarovu privedemo. Pa onda, važi. Decu i Žikicu nećemo, jako je nevaljo. Ne, da pravim štetu Boga. Onda, dolazim obavezno. Ajde, Čikatošo, tri red. Dajte, neću da popije muzika pa prema ukarišta. Ne, pijemo, naravno. Tako, Čikatošo, drugi put. Ajde, jako ovo, djece, popijaš vama, pa se ja ovo... Možda do kraja ovako. Možda, nećemo. Samo polako. Svetozare, hoće da izdržiš ti vam to ne radi to? Ako? Hoće da izdržiš ti ga to što, ne znam i kako će. Ako, djecu, ja bi s vama letu. Letu, ne. Uzdravo što si ajde, sve najbolje. Ojde, vere, dobro čuvaj melu. Ojde, vere, dobro čuvaj melu. Čuvaj mladu, da je ne. Čuvaj maru, da je ne ukradu. Bardan, Čikapero. Bardan. Bardan. Bojim dobro. Pa mi smo se sve dogovorili. Pa ne znam, nije mi baš sve jasno. Koji posao ste mi došli?
Ajde, ajde, brate, ajde. Ne znam, dete, Krsto, tebi nešto poznato. Čekaj, pokušaj da se osjeti, ali sam slabo razdatajan. Ajde, ajde, ajde. Malko sam se šalio. Ima jedna ozbiljna stvar koju moramo da rešimo. Kaka sad, stvarno? Da li može u Svatove i Ljubinka? Ona je, znate, prijateljica naše savjeti, Smarkaždina. Ljubinka? Pa kako ne bi mogla Ljubinka? Dobro, dobro. Evo ja ću. Dobro, dobro, ostavi. Ostavi se za posle. Ajde, dete, sipaj ti njima po jednom. Ne, ajde da vas... Evo je ti Ljubinka. Ajde, ovim momcima. Ajde, Živilić. Evo je. Ajde, neka mi nećemo. Nećemo ih čašiti. Uncuti jedni. Koji sad uncuti? Pa ti, pozivari. Te kako ste sa zdravljem, deda Spaso? Jel možete da jedete još uvek masno ili da donesemo ribu? Jel možete da pijete ovo vino Francuz ili da metnemo klaker i sve take neke gadosti? Baš zvajstno. Pa jesu. Naročito onaj Svetislav Žarač. Jeste. Na koga se taj izmetno Bože Spaso, oči mu navrli glave ode. Ja držim da on ima pun dravce. E, i to onoliko. Jeste. E, a držim i to da njega treba ženiti. Jeste. Da se opravi na čoveka i da se smiri načisto. Da. Jeste. E, kad bi našli još kakvu Živanu. Kakvu sad Živanu, Bog s tobom? Pa Živanu, a patekarku. Znaš šta, Ljubinko, ja tebe baš ništa ne razumem. Znaš šta, Spaso? Da kaži. Živana apatekarka. Dobro. Što je bila udata za Rastislava apatekara. Što je vuko jektiku na belu džigericu. Vuko, vuko, bacio kašiku čovek na astal i očo. Znaš šta, ti kao da si malko pofalio. Pa znam Živanu, kako ne bi znao. Pa je se posle dva meseca dana udala za onoga matorog momka Gavru, što je bio Žarač barem u 20 svatovi. Jeste. I je li ga smirila neopozivo? Pa jeste, što s otim? Pa to ti divanim Spaso, Bože mili. Za ovog našeg Svetislava Žarača mora da se nađe jedna Živana. Znaš šta, Ljubinko? Šta? Ja tebe baš ništa ne razumem. Znaš šta, Spaso? Kaži. Da ideš i ti, i Živana, i Rastislav, i Gara, i Svetislav, da idete u tri ocova! Noć, nešto osobito. A nije? Naravski da nije.
A kako je to kod vas bilo? Šta to? Pa, ta prva bračna noć. Legnemo tako, ja i moj prvi muž, Žarko. Mamo, zvala majka! Maš napolje, kuncu te jedan. Izvinite. Ti sam sad stala. Pa niste ni počeli. A da, legnemo tako, ja i moj Žarko. Molegli te prve bračne noći, ja sam mog Žarka tri put dizala da mi sve to lepo iz početka objasni i da stolmači kako je to sa tom prvom bračnom noći. I? Žarko dremo i bio mrzovoljan. Kad sam ga treći put probudila da mi to sve lepo iz početka objasni kako je to odgovorno i neumitno, Žarko rekao sam malo prosta i neškolovana, kad nisam sve od prve shvatila odmah. I? I oče da narani Margu. Marva se čudila onoliko šta će Žarku u tri izjutra da ih namiriva. I? I? Na moju sreću nišao baba njegov i dreko na njega da se odmah vuče nazad u krevet i da mi pokaže ko je gazda i glava od porodice. A Žarko? Žarko bio mrzovoljan, a mi pokazao još je dare. Mogu melo da ti kažem da to uopšte nije opasno. Šta to? Pa to, biti glava i gazda od porodice. E pa kad nije opasno, da otpevamo onu našu, a što vene. Kratko, momak. Yes. Muzika! Ovamo! Svetozare, Svetozare, sada se tam. Svetozare, Svetozare, sada se tam. Kaj dičeš, kaj dičeš, uči u reduri. Kaj dičeš, kaj dičeš, uči u reduri. Surovane, još spavaš kod nane. Surovane, surovane, još spavaš kod nane. Došlo vreme, da spavaš kod mene. Došlo vreme, da spavaš kod mene. E pa, momci, mogli bi da zaigramo jedno. Našo, jel ovo momačko veče? Naravno. Pa jedno momačko da zaigram. Thank you.
Ošli su po kumove i ručnoga svekra. Jeste. Mm-hmm. Ko što je red i običaj, otišao Svetislav Žarač, sve sa fiterima i svircima. Jel? Da. Jel? A šta ovaj sa tim Begešom ovde radi? To je Deja, znači. A Deja? On furtom spava i cmoljavlje na te kretnje razne. Mm-hmm. Taj kanda nema ni jednog Pundravca. Imaš pravo. E sad, da li je to zbog Pundravaca ili zbog toga što ga je nešto ujelo kad je bio mali, pa mu sve tako eventualno, tu ne bi znao da ti rastolmačim. A i kabasta mu ta tambura, hoću kasti da se smesti u fijaker. Jeste. Jeste, jeste. Nego šta pa da ga probudimo. Aj, probaj. Ajde. Gle, kako reaguje, Bog te. Kako reaguje, a? Radi. Ajde. Pa je li to rakija neka? Ta, vreme je da radiš. Prvo. Ajde, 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 ajde. Da idemo. Da idemo, Bog te vidio. Ajde.
si se ukopo tu kod sviraci rakije, pa ne mrdaš? Ali lepa, ja sam... Čeka geometra da mu izmeri njivu, pa izigrava direkt. Ej, tako se on smeju od prvog dana kad smo se upoznali na rog 910. A ja sirota mislim, ajde, on je to momak. A on se smejo i smejo. Pa evo, i dan danas se smeje k'o da je malko pofalio. Bože, neprosti, svemu eventualno. E, meni se sve trese. I crna, i bela šikarica. Živo, vada. Doći me, otvori kapiju. Doći me, otvori kapiju. Sad i uđu, svati u avliju. Dragi uđu, svati u avliju. Ova kuća puna je vesela, ova kuća puna je vesela. Sad se živi, ispunila želja, sad se živi, ispunila želja. Ovo naše luči i golupće, kao što je običaj i red. Znam da ćemo sve ovo lijepo s Božijom pomoći obaviti, pa molim Boga i krsnu slavu u
ovoga časnog doma, da nam na našem putu bude svako dobro, a svako nam zlo ukloni sa njega. Živjeli. Živjeli. E, sad bi polako, gdje je ta muzika? Pobro! Mogli bi da zaigramo, kume, jedno. Posle ovakve zdravice mogli bi jedno sitno. Ajde, ajde. Ajmo, ajde. Ajde, ajde, odigra ne, daj. Digni nogu, ovi moji nogu. Op, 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 opa. Jo, to je kipi. Provoli me i kipi. Op, i kad nogu, jel može? Sad je red da krenemo. Tako je, kume. Treba, oni naši. Šta? Hoće uši dare. Pa još je dare, dare. Ajde, odak muzika. Još je dare. Opa. Opa, opa, opa. Ajde, kola. Thank you.
Sam se zaduvaju ošmuro. Trči tamo, trči ovamo, trči tamo, trči ovamo. Pa to... di si ti trčao koji u ocov spas? Znaš šta, Ljubinko? Pa kako ne bi? Taman ja krenem u crkvu, a tamo sve bilo gotovo. Pa onda krenem ja da izizim iz crkve. A oni svi preko mene, pa me još prekoreva. Ti si ti zapao koji u ocov da spaso? Pa stvarno študiram i ja nešto. Spaso, di si ti zapao koji ocov? Znaš šta, Ljubinko? Ja s tobom više ne divanim. Amani se, spas. Ja ću da ti izdivanim, iako sam u tu gužvu i ja malko vidio. Pa ajde, bekni već je dare. E pa kad su išli ovako u krug, ja? U crkvi. Dobro. Čula moja Zagorka kako Mila kao peva u sebi. Volim se vetu, najviše na svetu.
Baš lijepo. E, ali ja študiram da je ona ipak pevala. Vodi vola oko stola. Pa i ja to isto študiram, Bog te vidio. E, a posle su se gazili po nogama onoliko. Jel? Da. Sveta joj izgazio one bele cipele i naneo joj kenjaču od kolmajza. Otkud mu kenjača sad, koji oco? Navuk od fijakera. Sveta žarač. Toliko je fest podmazao ovaj fijaker, kuda će da voda svatove čak da dopešte? A ne, dva levo su kaka i tri desno. Kažem ja, treba njega ženiti. Koga? Znaš šta, Ljubinko, da ideš ti lepo u ocov. Sveti ime tvoje i da bude carstvo tvoje, da bude volja tvoja na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što mi praštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zlog. Amen. Amen. E, sad da se mi opijemo dok smo ošli. Tako je, ajmo muzika! Ajmo muzika! Muzika! Evo, ovo je ona. Vijem, vijem. Uzmite, ovo je pohak. Naša slajka, koji to na veko. Moj nisko, kakvi konan takla. Naša slajka, koji konan Čarac, alpako, sve ću da vas razvojim. Iđi, muziko, ćeš. Hvalamo. Ajde, malo te čarci. Ja, to uopće, na ovo mi sviraj. Naša srajka slope, ja sviri. Naša srajka slope. Naša snajka kao bela vila, naša snajka.
Come on.
Pa znam, ali treba već da se tude. Evo, da idu, bre. Evo, idu. Evo. Dolači je, otvori kapiju. Dolači je, otvori kapiju. Da ti uđu svati u abriju. Da ti uđu svati u abriju. Plačaj sve kre, ne žali dukata. Plačaj sve kre, ne žali dukata. Mi došli do Veli Snajku. Lepo izvoltano. E, neće biti baš tako, kume, ti izvini. Gle, šta sam dužan, zaboravio sam nešto. 3000 da se ne pogađa. O, kume, o, se zacenio. E, kad se zacenio, gdje je to? Kume, evo, novci, šalio sam se malo. A, gdje, kume, prebrojiti? Jedna, dve, ništa, hvala, kume. Ali, kume, ovo je žena, kanda se zalepio. E, sad je te, kume. Hoće neko da otvori kapiju. Čekaj, rovaš. Aj, rovaš. Rovaši prase. O, pa mlada da li ne praviš rovaš. Tako, tako. Sad, sad, ajde zvokre. Sve, sve. Pa i tomu malo. Pa, znate, zbog visine. Evo je sve, kad se kad opašu. Pravi sve. Ajde, ljubite. Ajde, ajde, ujka. Hvala. Hvala. Ajde, ujka. O, djete moje, sam jedna čekam da malo sve se da pošla koji kod. Dobro, ona to što je. Stavit jednu motru košu. Ajde, gosti, sad te. Ajde.
Ajmo. Eto, neko, ajmo, Piperi, ajmo na pokljive nešto. Ajde, ode nam i Svetozar. E, moj Svetozar. E, moj Svetozar. Sad, žena, zemlja, djeca. Svekla mi, debela mama. Thank you.
A sad, veliko banatsko, dita sve krvoću nju ode naprijed. Tako je! Ajde, ajde tamo, poznajte se tamo. Čanja, naše Mele i Svetozara ovako lepo i Bogu ugodno obavili. Naša Mela prela, tkala, sve svatove darivala, ruka joj se pozlatila i uvek nam sretna bila. Zdravlje i veselje domaćina, domaćice, sinova, snaja, čeri zetova, unučadi, stričeva, sinovac, svih svatova, svih pravih prijatelja, celog doma ovog kojim hteo nauditi, ne dao mu Bog. Ne dao mu Bog. E pa ove godine venčanje, do godine krštenje, daj Bože. Daj Bože. I živeli mnoga ljeta. No.